Evo, osmi put u Pirotu, inače ovo je 53. Joakim. Stvarno mi je drago što su sve ovo pozorište, najbolje predstave koje su bile prošle godine u Srbiji, bit će 8 dana kod nas. Što se nas tiče, mi smo spremni i, evo, kao što vidite, možemo da krenemo ovdje. Sve više kriterijuma, ono što je bitno, to je da smo uvijek bili dobri domaćini, da smo zadnje godine stvarno pobeđivali i dobijali nagrade na Joakimu i to je jedno od tih repera koji nas ovako preporučio da mi budemo domaćini ove godine. Preko 20-21 mislim da je bilo konkurencije, selektor je sve to odgledao i 7 predstave u zvaničnoj konkurenciji. Tako da od večeras i počinje taj zvanični deo, pa sve tamo do 20. Ma, da vam iskreno kažem, nama je bitno da ovaj festival stalno prođe u najboljem redu, da publika uživa u predstavama, a ako se desi da bude neka nagrada, dobro došla. Mislim, nije prioritet, nama je draže kad uzmemo nagradu, ne kad smo na strani, nego kad smo ovde u Pirotu, ali dobro došla. Ima više nagrada, tu su nagrade za najbolje glumca, najbolja režija, najbolja scenografija, kostimografija, najbolji reditelj i imamo par tih specijalnih. Pa znači i pre svega za naše pozorište znači dosta. Vi znate da smo jedno od najmanjih pozorišta brojčano, a drugo ovo je znači za naš grad. Mislim, kad u jednom trenutku imate negde oko 300 ljudi da prođu za par dana, ne samo da prođe kroz našu salu, da sedne na našim središtima, nego i da vide šta to Pirot nudi u smislu i te naše kulturne baštine, ima šta da se obiđe u naš Pirot. Tako da, eto, mi na neki način je reklamiramo i sam grad, tako da je vrlo bitno i za grad Pirot, sad smo grad, tako da, eto, to je još i dodatno nam daje obavezu da stvarno budemo dobri domaćini.